Bora, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Tako je, mi smo u Job Info centru. Ovog jutra moja sagovornica je Mira Zlatković, Job Info centra. Pričamo o daljim obukama koje se realizuju preko Job Info centra, sve u okviru projekta Znanjem do posla. Miro, dobro jutro i hvala na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Prošle nedelje je raspisan novi javni poziv za prijavu kandidata za radno mesto, odnosno za poziciju prodavca, da čujemo nešto malo više o samom pozivu. Tako je, prošle nedelje smo raspisali poziv za mlade za uključivanje u program obuka za zanimanje prodavac robe široke potrošnje. Ovu obuku organizujemo sa kompanijom Marmil i bit će mesta za 10 polaznika obuka. Ova prijava, to jest javni poziv, otvoren je do kraja meseca, tako da svi mladi zainteresovani mogu da se prijave kod nas u Job Info Centar, na naš mail jobinfocentar@gmail.com ili preko društvenih mreža, ukoliko im je tako lakše da nas kontaktiraju. Poslaće svoje prijave, razgovaraće sa karijernim savjetnicima ovde kod nas u Job Info centru, radit ćemo tu predselekciju kao i uvek do sada u okviru ovih obuka, a nakon toga sledi i razgovor sa samim poslodavcem koji na kraju i bira 10 polaznika obuka koji će se obučavati u njihovim marketima. Ko sve može da se prijavi? Evo, važno je da napomenemo da će i tokom trajanja obuke oni kandidati, njih 10 koji budu prošli selekciju, imati i novčanu naknadu, je li tako? Jeste, mogu da se prijave svi mladi do 30 ili do 35 godina ukoliko pripadaju nekoj od teže zapošljive kategorija. Sam model obuke je zamišljen tako da oni ta znanja, kako praktična, tako i teorijska, stiču u samoj kompaniji. Tu su za njih stari iskusni kolege, mentori, koji sve vreme prate njihov rad i prenose znanja. I s obzirom da su uključeni u sam proces rada, dobijaju i određenu naknadu sve vreme trajanja obuke. Ova obuka će trajati 2 meseca, tako da oni prosto za tu zaradu mogu da pokriju troškove prevoza, hranu i imaju eto neki džeparac koji će biti njihova motivacija i stimulacija da budu što bolji i da se pokažu u što boljem svetlu na obuci. I naravno za one najbolje koji se budu pokazali na obuci, nadamo se da se obezbedi i radno mesto u samoj kompaniji. Da li je potrebno da sami kandidati imaju pre toga neko stečeno znanje i iskustvo u ovom poslu ili nije neophodno? Nije, s obzirom da je u pitanju obuka i da oni prolaze celokupan proces obučavanja za zanimanje u okviru koga se obuka organizuje, nije potrebno da imaju iskustvo u toj oblasti, ali je veoma značajno da pokažu interesovanje i motivisani da uče i da nakon obuke rade u okviru tog zanimanja. Tako da kada se prijave i kada dođu na razgovor sa karijernim savjetnicima, oni to jako dobro rade sa njima tu procenu kompetencija, upoznaju ih u potpunosti sa zanimanjem, tako da i mladi imaju potpunu sliku šta je to što će oni učiti i kako izgleda to zanimanje u praksi u stvari. I eto, prosto proveravaju neke kompetencije i neka znanja njihova za uključivanje u sam taj program obuke. Tako da kažemo da na ove obuke mogu da se prijave i lica koje su tek završila školu, koja nemaju nikakva praktična znanja, jer ova obuka upravo i služi za to da se takva znanja steknu i da se nakon toga lakše dođu do posla. Projekat Znanjem do posla, pričali smo i do sada, uvek i na uključenju, prosto pomenemo to već 5. godinu zaredom u Pirotu. Šta su pokazala dosadašnja iskustva što se tiče upravo ove kategorije mladih od 30 do 35 godina? Kakva je zainteresovanost? Da li ove osobe u ovoj uzrasnoj dobi žele da rade i zapravo da li žele da prođu te obuke s obzirom na to da je sada i takvo vreme da svako gleda da što pre dođe do posla, pa računaju možda da ta obuka može da im oduzme vreme?
Pa, interesovanje za ove naše obuke jeste veliko, uvek imamo skoro duplo veći broj prijavljenih kandidata u odnosu na ono koliko se traži u okviru neke obuke. Mladim ljudima to jeste značajno zato što svaki poslodavac prilikom upošljavanja traži neko radno iskustvo i njima je jako značajno da to radno iskustvo na neki način steknu. Ove obuke su zaista jako dobar model za to. Naše prošlogodišnje iskustvo, to jest iskustvo od prethodnih 5 godina, pokazuje da je to kako za mlade bilo značajno, tako i za kompanije kao neki proces uvođenja novih radnika u svoj proces rada. Tako da smo mi jako zadovoljni, procenat upošljivosti tih mladih ljudi koji prođu tu obuku je veliki, preko 60% kao što smo i pričali, a i značajna je ta podrška koju ovde u Job Info centru dobijaju prilikom pronalaska samog posla. Nama se javljaju i mnogi mladi koji možda ne mogu da se uključe u neke od ovih obuka, ali im je značajno da dobiju savjet na koji način mogu da traže posao, kako da se pripreme za taj razgovor sa poslodavcem, kako da na pravi način svoju biografiju prilagode oglasu za koji se javljaju, tako da je ta njihova podrška na putu za pronalasku posla zaista jako značajna. Ova obuka sada za prodavca robe široke potrošnje je 5. po redu u okviru ovog poziva za poslodavce zaposleni po meri vašeg biznisa. Da čujemo koje su to obuke do sada bile organizovane, znamo da je završena obuka za ličnog pratioca deteta, to su bili putari, to ste radili sa drumovima AD, obuka za CNC mašinu, za šivače, je li tako? Tako je, obuka za lične pratioce, gde su se obučavala 5 polaznika, je pri kraju. Ostala je samo završena evaluacija polaznika. Imamo obuku za putare sa kompanijom Drumovi, kao što ste rekli. Tu su 10 polaznika obuke, tu je u toku selekcija kandidata, obuka još uvek nije krenula. Imamo obuku za operatera na CNC mašini u tekstilnoj industriji koju realizujemo sa kompanijom Lisca iz Babušnice. Oni su krenuli prošle nedelje. Takođe 5 kandidata je uključeno u ovu obuku i sa kompanijom Armil organizujemo još jednu obuku za magacionere koja je krenula početkom aprila i polaznici obuka su već na svojim radnim mestima i obučavaju se uz mentore koji tamo rade sa njima. Jer evo samo za kraj da pomenemo, da li će biti još nekih poziva, jeste korona uticala na sve društvene i životne sfere, da li imate u planu poziv za poslodavce takođe gotovo uvek otvoren? Jeste, poziv za poslodavce je upravo zbog celokupne ove situacije sa koronavirusom produžen, tako da je sada poziv za poslodavce otvoren do kraja juna meseca. Do tada mogu da nam se jave kompanije koje su zainteresovane za ovaj program obuke i koje žele tu finansijsku i tehničku podršku u procesu uvođenja novih radnika. Mi smo u pregovorima sa još dosta kompanija, sada nam se javljaju kompanije iz tekstilne industrije, imamo kompanije iz građevinskog sektora, mašinskog sektora, u pregovorima smo za još 4-5 zanimanja trenutno, tako da kada to bude odobreno, mi ćemo naravno o tom obaveštavati, raspisati poziv za mlade kako bi se prijavili i kako bi imali mogućnost za još neka zanimanja. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste od Mire Zlatković Job Info centra, u toku je obuka za prodavce široke potrošnje, tačnije prijave. Ono što je važno da napomenemo kada je u pitanju ovaj projekat Znanjem do posla, za ovih 5 godina više od 2.500 mladih je u bazi podataka u Job Info centru koji su bili zainteresovani za neki vid obuke, a mi ćemo svakako nastaviti da pratimo rad Job Info centra. Studio?